Vladika Nikolaj Velimirović. Obrazovan je onaj koji ima obraza. Pravi je gospodin onaj koji ima gospodsku dušu i gospodski karakter. Dani poraza teže se zaboravljaju nego dani pobede. Zavidi li ko gubavome? Ne zavidi. Zašto onda poneko zavidi zlome, kad je zlo veća bolest od gube? Guba je bolest tela, a zlo je bolest duše. Istina je šira, viša i dublja od vasione. Zato se istina ne može znati. Ona se može otkriti duhovnom čoveku, kao što se dan ne može znati, no može se otkriti otvorenom oku. Ponekad se čoveku učini da je put bezbožnički prav, jer vidi bezbožnika gde se bogati i uspeva. O, kad bi mu se dalo da vidi kraj toga puta. Vreme se produžava stradanjem, skraćuje radovanjem. Mrzi na zlo, no ne mrzi na čoveka koji zlo čini, jer je bolesnik. Ako možeš, leči bolesnika, no ne ubijaj ga mržnjom svojom. Bogatstvo je dobro kad se može u dobro delo obratiti. Bogatstvo je zlo kad, mesto da da slobodu čoveku, stavi svoga sopstvenika u službu. Niko mi od ljudi ne može učiniti zlo, ako u meni nema ranjivo mesto. Vrlina je kao žeđ. Kad čovek počne da je pije, sve više žedni i sve češće traži da je pije. Ne ponesi se mudrošću, ni tuđom, jer nije tvoja, ni svojom, jer čim si se poneo, znači da je nemaš mnogo. O 3 stvari ne žuri da govoriš. O Bogu, dok ne utvrdiš veru u njega, o tuđem grehu, dok se ne svetiš svoga i o sutrašnjem danu, dok ne svane. Ako bežiš od Boga, on te neće juriti, ali će te čekati. Ne srdi se, sine, na zmiju što truje zubom. Gle, čovek truje i zubom, i rečju, i mišlju, i rukom. Kad budeš mogao bez opasnosti zagledati čoveka, moći ćeš s manje opasnosti zmiju saviti u nedra. Pakao nije kotao u kome se kuvaju ljudi, no nešto strašnije od toga. To je večita žalost i unutrašnja griža savesti. Poštujem suncokret, jer je uspeo da glavu učini monarhijom. Gle, i vaša je glava namenjena da bude monarh vašeg tela, vašeg telesnog dvora, no vi ste učinili dvorskom budalom. Poštujem suncokret, jer bar glavu drži dostojanstveno, kraljevski. Ko zida dobro, samim tim ruši zlo. Ko se pak okrene da ruši zlo, brzo zaboravi zidati dobro i pretvori se u zločinca. Kad bi ti ponudili zlatan pehar sa najboljim vinom u svetu i rekli, pij, no znaj da je na dnu skorpija, da li bi pio? U svakom peharu slasti zemaljske nalazi se na dnu skorpija. I uz to, nažalost, pehari su ovi tako plitki da je skorpija uvek blizu usana. Čuvaj se više zavisti prijatelja nego neprijatelja, jer neprijatelj ti zavidi javno, a prijatelj tajno. Prva slast čovekova je mleko, a posljednja misao. Ko kupuje orahe, ne ceni po ljusci, nego po jezgru. Visoko ceni svaki udisaj, jer se on neće vratiti. Zločin je slabost, a ne snaga. Zločinac je slabić, a ne junak. Zato smatraj svoga zlotvora uvek kao slabijeg od sebe. Pa kao što se ne svetiš slabom detetu, ne sveti se ni zlotvoru. Jer on nije zlotvor po snazi, nego po slabosti. Tim načinom gumilaćeš snagu u sebi i bit ćeš kao more, koje se ne izliva da potopi svakog derana što u njega baca kamen. Dobrota je daljnovida i vidi najdalje uzroke. Zloba je kratkovida i vidi najbliže uzroke. 2 hrabrosti su potrebne pokajniku. Jednom hrabrošću da zaplače nad starim putem i drugom da se obraduje novom. Deco, mudrije je sejati so, no greh. Iz prvog semena neće nići ništa, iz drugog nići će jezici koji će vas optužiti. Istina je slična medicini, gorka i lekovita. Od pamtiveka vuci kolju jaganjce i nikad nijedno jagnje nije zaklalo vuka, pa ipak je na svetu više jaganjaca nego vukova. Davanje je izraz onoga što jesmo. Ono čega se bezbožnik boji, ono će ga i snaći. Blago onome kome se otvore oči da vidi i uši da čuje, gde je laž, a gde je istina.